Ulica Đure Jakšića dobila je novi asfalt. Uređena su i dva sokaka u ovom naselju. Vrednost radova na rekonstrukciji ulice duge 450 metara je 4,5 miliona dinara. Pre asfaltiranja, prošle godine, zamenjena je vodovodna mreža, za šta je izdvojeno iz budžeta grada još oko 6 miliona dinara. Mnogo znači zato što smo imali baš užasnu ulicu. Teško se prodilo, auta se razbijaju, pravi se tu i kvarovi i svašta nešto, kamenčići letu, udaraju u ograde, u kola. Sad ovo će bude, nadam se, mnogo bolje. Predviđeni su i drugi projekti za dalje uređenje naselja Prčevac. Ako uzmemo u obzir i Visočki put koji smo, što se tiče dela lokalne samouprave, završili, sada čekamo da Republika, odnosno izvođač, odradi svoj posao, nadamo se do meseca novembra, onda definitivno u naselju Prčevac možemo da kažemo da će se kvalitetnije živeti. Međutim, tu nije kraj, mi opredeljujemo novac za projektno-tehničku dokumentaciju za čuvenu rovinu koja hvata ceo sliv ovog brda koje je iza nas i to će takođe doprineti da se šljunak i pesak tokom obilnih padavina ne koncentrišu ovde u centru naselja. I nadam se da su te tri stvari za ovo naselje presudne u ovoj i sledećoj godini, a kasnije takođe za ovo naselje imamo druge dobre planove. Ovi radovi sprovode se kroz program redovnog održavanja javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta. Do kraja građevinske sezone očekuje ih još mnogo posla. Očekujemo da ove vrlo brzo krene krpljenje udarnih rupa na putu Vranište-Osmakovo, koje je jedno od, da kažemo, najproblematičnijih trenutno sa tog aspekta. Takođe u selu Crnoklište, Staničenje, sanacija kružnog puta, planira se rekonstrukcija prvog dela ulice Kneza Miloša, dakle od Srpskih Vladara pa do Slavonski ulice, znate da smo ovaj drugi deo već uradili. Takođe ulica Njegoševa, odnosno u selu Petrovac, u selu Gradašnica jedan sokak, takođe selo Gnjilan. Trenutno se radi na sanaciji klizišta na putu Temska Topli Do. U izvoru su radovi pri samom kraju. Miloš Colić, zamenik gradonačelnika Pirota, ističe da se trude da budžetska sredstva kojim raspolažu ravnomerno raspoređuju za uređenje centra grada, okolnih naselja i sela.